Ćao, dobrodošli u novi video na YouTube. Jel ga tako parkiraš u Nemačkoj? Pa naravno da ga parkiram tako u Nemačkoj, parkiram da ja hoću. Dobrodošli u novi video. Gde si, Miki? Gde si, brate moj? Gde si, brate moj? Čekaj, brate, gde si? Šta imam? Evo, brate. Ti? Evo, ne. Guten Tag, halo, guten Tag, guten Tag. Šta će dedeš? Jel voliš duha? Anan. Machst du einmal für mich ein Chili Cheese Schaf? Und für ihn machst du ein Chili Cheese Schaf komplett mit Pommes. Ja. Hvala na poručbini. Kako mi kog kaže neku reč, ja ga nabodem jer još prvo nisam znao taj nemački jezik dobro naš. Ajde, vidimo kako radi aplikacija, znači na ovom, znači ćemo sednemo u audio. Aplikacija, napravio sam ti najbolju verziju na onome Apple Store-u, znaš, ono, najbolji radio na globalnom nivou. Sad si napravio radio, brate, ni Pink, ni BM, ni MTV, niko ti ne može ništa. Konačno, kad vozim brzo, da brate me pokupim. Gospodine, ili ga tako parkirati u Nemačkoj? U svakom slučaju. A, dobro. Ali mi smo stvarno u Nemačkoj. To ćemo sad da vidimo kad završimo sa klopom, kako to izgleda u pravom automobilu. Pa naravno, pravi radio u pravom automobilu. Dva omiljena kanala su Folk 2 i Folk 1, gdje samo slušam najbolju muziku sa Balkana. A sad, jo može i na to, radi? A, može, radi, ali sam radi kad ideš u auto. A. Čekaj. Nema internet. Ima. Samo tebe čekaju. Mobilni institucije i radio. 21 radio. Vidimo koje su cene. Cijene su pristupačne po inflaciji, znaš. Ove su cijene vrlo dobre za dijetu, znaš. Što veće cijene, manje jedeš i bolje mršaš, pa znaš. Da vidimo kako se sprema tamo ovi. A može, može. Ana, sajk su biti filmzen kanal. Vidu vam cuberajten bez. Jebe, ajde. Na burgere da jedemo u Bonu, bre. Baš. Aj, ćao, ćao. Koji je kras? Doći ćemo biti tamo gdje si ti. Muzika bez granica. Radio stanica, radio košava za tebe, radio košava za ceo kraj. 58 minuta bez reklama, hitovi po ceo dan. We'll be right back.
kako završi Alibaba kad napravi sranje bez svojih 40 razbojnika, završi u kuhinji da pere tanjire. Sad se onda voziš, ja, možeš da menjaš na ovome, možeš i tu da menjaš. Naravno, naravno, mogu ovdje da menjam da preko volana menjam. Isto preko volana, ma nema bre, radimo ga samo tako. Zapratite YouTube kanal Radija Košava, slušajte kao naš prijatelj i slušalac Miki Radio Košavu u kolima, možete, ako imate i slušalice, da slušate i na AirPodsu i na ovim ostalim stvarima. Mi se vidimo u sljedećem videoklipu, ćao!